E sad čuo sam ovih dana da je jedan od poznatih vršačkih ugostitelja da se preziva Zonaj. Da, to ste čuli od mene. To ste Da. čuli od mene, poznati ugostitelj koji drži restoran Dinar. E, da. Da. I pa sam planirao da nekom prilikom da vidim da pretpostavljam da bi to moglo da bude jedan trag od jednog mog ujaka, jer ovi drugi, koliko znam, Zvaćemo ga, imam ja telefon, zvaćemo ga pa da vidimo. Ali o tom potom, Da. da ne Ali je komplikujem to u priču. stvari jedna lepa priča koja se čovek seti, romantična je utoliko što se setite tog doba, ali eto, danas nije toliko, kako da kažem, nije toliko aktuelna, jer se više ni ta ulica ne zove Dalmatinska. Ne Da, znam kako se zove sad. ima neko ime Ne, promenjeno vjerovatno, da. pre jedno deset, Ali je... pre 3 meseca kad sam zadnji put Da, bio, da, da. probali smo da je nađemo i niko tamo u kraju nije znao da nam kaže za Dalmatinsku, Da, ali kad smo prošli ulicom koju su, prepoznali smo ta plava kuća, da. ofarbano plava, stoji i Da, dalje da. tamo, a umeđu vremenu to... Ovde su čudne farbe i kuće se čudno farbaju. Ja sam to navikao da gledam u onim slovačkim selima, pa šta ja znam, gde se Da. kuće farbaju sa tim jarkim bojama i sad su počele i ovde. Mađarske se farbaju sa zelenim, Rumuni više farbaju sa plavim, ovde u Vršcu. Da. A i po selima. Tako da je to farbanje kuća bilo Ovo isto je interesantno. moj deda, majčin otac, on je poginuo pre mog rođenja, on je bio vatrogasac ovde u Vršcu i poginuo je u avgustu 49. Ja sam rođen u oktobru, bio neki požar i on je Strada. stradao. Sad ima dve priče, jedna je da je stradao tamo kad je pala neka greda, a druga da je ispao sa kola da je, i tako dalje, ali da Da, ne da. komplikujemo život, bio sjajan čovjek i čini mi se da to ime i u ovom mom romanu i to inače stalno pričam, da je moj deda ostao živ koji je bio onako jedan autoritet, verovatno bi život mojih roditelja Bio išao u nekim drugom drugim putem pravcu. i tako dalje, ovako su oni ostali. Moja majka je rodila trećeg dete, znači trećeg sina kad imala 24 godine u Beogradu, Mlada. mlada žena, moj otac je u to vreme bio malo nešto stariji, imao 29, ali ajde, Da. da kažem Pa i dobro, to je neka razlika podnošljiva. da. Ali kako je Vršac bio zanimljiv uopšte za tu našu porodicu? Evo, jedan moj teča, on je Crnogorac, inače i umro je pre 10 godina u Herceg Novom, on je radio u nekom, kao vojno-stambenu. Preduzeće. I bavili su se tim imovinsko-pravnim odnosima, ovo što su dodeljivali posle rata stanove vojnim licima i tako dalje. I sad, zanimljiva priča, moj otac kako je bila doček nove 49. godine. Znači, to Jel je on bio konjički oficir? konjički oficir, da. Ali bio je, ne, bio je doček nove 51. godine. I ta njegova jedinica odavde je poslata i Tito je tada prvi put čekao Novu godinu u starom dvoru. Dobro. Ovo gde je sad predsjedništvo. Da. Ne, stari dvor je ovde skupština grada, u toj zgradi je prvi put čekao. Jer do 50. godine nešto su se kolebali, da li uopšte će Novu godinu da priznaju pa ili ne, ali 50. godine, to, 51. Su godine, legli na je rulju. prvi put čekao Da, i u da. muzeju 25. maj ima taj podatak da je prvi put čekao, znači to nije sporno. Ali ova jedinica odavde, Konjička, obezbeđivala pionirski park, one, Aha. i tako, i tu je moj otac bio i tako je. Posle toga, posle ponoći, Ranković, koji je bio visoki, a je bio zadužen za udbu i tako dalje, on je sišao dole u podrum u Prizivlju, gde su bili ti koji su se odmarali, znači jedni su bili, jedni napolje, ovo ono, ide kao da čestita svojim Novu godinu, a on je inače, ne znam koliko se zna taj podatak, on je inače bio dosta vezan za Vršac, jer je njegova žena, Anđa Ranković, tu bila iz, čini mi Tako se, je, iz izbišta, tako iz je. Izbišta i tako dalje. I onda je on Vrščane i te vojnike odatle smatrao kao svoj tu neku i tako dalje. Kasnije, i onda je on sišao i sad ovo, i kaže on, vidio mog oca neveselog, i šta je bilo, a ovaj jedan, onako spadalo bio tu, kaže, pa ostavio lepu Mađaricu
u Vršcu, a ovde sad s nama pati, i tako dalje. Pati za njega. I kaže njemu, kaže njemu Ranković, pa da vidimo mi da nešto, evo, kaže, a tad se gradila preko puta sajma čuvena Udbina zgrada, jedna, to je zgrada sa jedno 7 ulaza, po 6 pratova, i tu su, ona imala, bila crvenkasta u to vreme, sad je već promenila boju, i dan danas ta zgrada postoji, to je, ovako je sajam, ovde je Biks, i tu je ta zgrada, ovako ide. I Biks ima veze s Vršcem, pa dobro, ne, ali kažem, ovo je ta, šalim se, ovo je, samo ti ispričam kako je to, da, ovo je to, kaže, to je slučajnost zapravo. Da. Ovo je slučajnost da su se sreli u tom podrumu. Da, ne, on je sišao i onda je onako lakonski, i onda je lakonski rekao, kaže, dođi ti, kaže, posle nove godine, prvi ranji dan, pa da vidimo šta možemo uradimo, ima ova zgrada i tako dalje. I moj otac, kaki, brate, Ranković. Ne može da veruje. Ne može da veruje, ma ne, nije ovo. Ajde, pozdravimo domaćine. Ja kažem da pozdravimo domaćine, jer ste vi ovde domaćine, ali tako, dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Evo, došli smo da vidimo. Kaže da je počela izgradnja krova na kuli. Jeste, jeste. Već prve rožnjače su gore. Otićemo da pogledamo zajedno. I ploča gornja, vidite da na njoj. Evo, mi stojimo na njoj. Stojimo na njoj. Nećemo da propadnemo, tvrdo je. Zidamo do krova ovog još. Dobro, gospodin Javor je rekao da se radi 2 metra širina zida. 2 metra prema ovom zidu, evo kako je. Zato što su takvi bili kao... Vidi se po ovome. Vidi se tačno po ovom zidu na kuli, vidi. Ti postojeći ranije su bili tih dimenzija i tako se i... To su oni pravili tako široke zidove zbog toga što je ovo bilo vojno utvrđenje, tako? Nije bilo potrebe tako širok zid da se pravi? Pa obzirom da je ovo stena i da je samo malter, znači nema betona, nema armature, to je i moralo tako da ide. Debeli zidovi i zbog konstruktivnog dela, a i zbog zaštite. Je li to vama smeta u radu? Je li vam zadaje neke glavobolje ili je... Jednostavno, to je takav posao koji treba da se odradi, bez obzira kakav. Posao koji treba da se odradi, bez obzira kakav je, ne. Jer tu je dosta detalja, vidite, kroz zid, svodove ove koji se... Da, ovi polukružni, videli smo. Jeste, jeste, vidite to. Tako da ti detalji su ključni. Ovo, sa zida, jeste da je to velika količina radova, da se mora obratiti pažnje na sve. I da jednostavno kao građevinari nema nerešivih detalja. Svaki problem rešava. Svaki se rešava, jes. E sad, recite mi, sredina je oktobra meseca. Dolazi nam zima. Da li postavljanje tog krova i ovo što smo stavili omogućava produžetak sezone? Građevinski. Omogućava, apsolutno. Krov, kad se uradi gora, on će biti vrlo brzo gotov na ovaj donžon, velikoj kuli. Znači, onda se unutra mogu uraditi svi radovi. Ostalo, ali nije mnogo ni ostalo. Enterijer. Podovi jeste. A na ovom aneksu, pa isto tako, kad se pokrije, onda ostaje ovde pod i nešto dole. Malo razvoda, to ono što je u prvoj fazi predviđeno, moglo bi da se završi, pa uzmimo za jednu mesec dana. Za mesec dana? Sredinom novembra možemo da kažemo da su radovi za ovu godinu. Ili do kraja novembra, uzmimo do kraja preciznije, da. Lepo za bivši praznik, 29. novembra. Da. A ovo što mi je zapalo za oko, ovaj majstor koji radi ovde, tuca kamen, taj malter nema izgled kao oni klasični koji mi koristimo u gradnji naših kuća. Pa malter je prilagođen ono malteru koji je rađena i kula u pre
skoro 600 godina. Znači, gašeni kreč, ostajali gašeni kreč, pesak i nešto malo belog cementa. Zato je kula bela, da. Iz daleka. Pa ona će, kad odstoji godinu dana, uzimo iz jednarca, potpuno patine, kad je uhvati, neće se uopšte primećivati da je bela. Nego će ona prvobitni izgled, jeste. Imaće izgled onaj koji je i imala. Pa verovatno su u srednjem veku sva ta utvrđenja koja su nova pravili, zvali beli gradovi, bele kule, bela utvrđenja. Pa ima toga, apsolutno. Svakako zbog kreča, koji je bele boje, gašeni kreč, živi kreč, onda su one sve bile u toj fazi izgradnje i završnoj fazi bele boje. Dobro, ajde mi da pogledamo kako izgleda izgradnja tog krova. Može. To je vrlo interesantno. Sreli smo dosta vrščana koji šetaju i dolaze ovde i gledaju. Svi čekaju da krov bude što pre da izađe gore, da se vidi da je to, da se privodi kraj. Sad se vi sigurno pitate šta ću ja ovde, jel? Pa negde moram da budem. Nije slučajno što sam baš došao u ovu prodavnicu ovde. Nije to samo obična prodavnica, to je jedna novinarnica, bibliotekarnica, ima videoteku, ima fonoteku, ima vinoteku, ima suvenire, ima poklone raznorazne, razne drangulije, razumeš? Gde je to? Pa u ovoj novinarnici Vršačkih vesti ovde u ulici Gavrila Principa, NUZ, televiziju LAV, preko puta Ruskog parka, znate svi gdje je to. Zašto sam ja ovde? Nisam ja ovde došao, razumete, da se ja sad tu nešto zezečim, da se šalim. Došao sam sa svim ozbiljno da vas malo edukujem šta sve ovde možete da nađete u ovoj prodavnici. Razumete? Da počnemo od početka. Zašto baš ovde? Pa zato što je ovo najlepši deo ove prodavnice. Najveći izbor pića, šta rakije, šta vina, u Vršcu. Budite sigurni da vas ne lažem, to je živa istina. Gledajte kakva sve vina ovde imamo i kako su to lepe ambalaže. Da ponesete kući, jer tako kupite pa nosite kući, da vam bude lepo, ili da nosite kao poklon. To jeste ideja, zato ovdje imate ovakav asortiman. Evo, na primjer, jedno lepo vrštansko vino, kaže viteško vino. Pa to i ličimo malko, razumeš? Ja nekako kao da sam neki kobojagi vitez vina, možda neki pripravnik, ali otprilike tako mu dođe. Imamo Schiller, ako znate šta je to. Onda imamo Viskarion vino. Prekrstite se, popijte se, Bog će sigurno da vam pomogne, tako. Imamo medium vino, imamo cabernet razne, imamo pinote, to su prava vina. Kupinova vina, imamo razne sorte, bele, crne, crvene i roze. Roze, neko voli da pravi špricar sa tim rozeom, nije to dobro, špricar se pravi sa belim vinom, a roze služi isključivo kao aperitiv. Prejela, ne rakija, rakija ide posle, to ću posle vam objasniti. Ono što treba da znate jeste da u ovoj prodavnici možete da kupite vina od najboljih proizvođača u našem gradu i okolini. To su čuvene naše vinarije. Naprimjer, vinarija Đorđević. Ja bih vam preporučio Muscat Otonel. Verujte mi na reč. Komšija, vinarija Aleksandar. Znam čoveka. On se doduše ne preziva baš tako, preziva se nekako drugačije jer više vuče na neko drugo voće, ali zna da napravi dobro vino. Zovu se Luna, Sol, Stella, Ester i Sol još jedan put, dva put je dva put, mnogo dobro. Rnjak, naš veliki prijatelj, vinarija Rnjak. Ovo vino bi vam preporučio.
što ima u buljunu ovdje, vidite na etiketu. Sad, ja ne znam da li vas to vino drži budnim, u što sumnjam, ali ja verujem da je ovo samo zbog toga što kad popite ovo vino budete jako pametni, mudri, kao ova buljuna. Ajde, ostavim da nešto ne skrejam. Sljedeća vinarija, ja to sad samo neke da vam pokažem. Evo, na primjer, Vinik. To je vinarija, nije daleko odavde. Čovjek je inače vitez vina. Ja bi preporučio njegov Vržolet. Zašto? Probajte pa ćete da vidite. Sljedeća vinarija je vinarija Mišić. Lepa ambalaža, lepa etiketa, još lepše unutra. Evo nama i našeg prijatelja koji se zove Soul Wine, tako se vinarija zove, duševno vino. Zašto? Leči dušu. Ja kad vam kažem, Selekta, svi znate, to nam dođe komšija neki, šta bi ja preporučio? Burgundac. Zašto? Zato što u tom kraju raste najbolji burgundac i, verujte, pravi se i dobro vino od istog. Ovdje vam sve lepo piše. Kamerni trio zadovoljstva. Triptihon. Kao Paja Vanoj što je crto, čovjek napravio tri vina, to mu dođe kao triptihon. Sočanski. Lepo. Dobar dan i da čestitam, je tako, prva tri kola, je prva tri kola? Četiri. Četiri. Ne, ja prve tri pobjede. Da, da, da. Ja, prvi, ja računam samo pobjede. Prve tri pobjede i jedan ovako poletni start, tako sam ja napisao u Vrškim vestima, na prvoj strani, poletni start naših prvoligaša. Tako, tako. E sad, obzirom da ste vi bili superligaš, ne prvoligaš. Jel vam se čini da je ova liga ovako približila se toj superligi? Što se tiče rada, što se tiče uslova, što se tiče nekih drugih okolnosti, jel tako, na stadionu i pored stadiona? Pa mogu da kažem sa sigurnošću da je kvalitet fudbala porastao, pogotovo u ovom kraju ovdje, da se ozbiljno radilo, da se ozbiljno radi i dalje, da, da je liga totalno ujednačena, što smo mogli da vidimo iz ovih nekih rezultata do sad koji su se ostvarile se neke lepe želje. Da, da, apsolutno. Da, da. Tako da, mislim, u našem fudbalu realno najviše odskaču Zvezda i Partizan. Ostalo je tu, što se kaže, u 5 deka. Malo gore, malo dole. Tako isto i kod nas situacija. Eto, mi da, idemo dalje i jurimo. Ali, vi ste igrali za reprezentaciju, jel tako, Makedonije. Da. Pa ste igrali u prvom timu Partizana. Pa ste igrali u Teleoptiku. Jes. I u Teleoptiku. Odande ste, znači, prekomandovani. Da. Mm. I onda je to, u stvari, jedna faza razvoja fudbalera interesantna. Vi sad, vi ste najbolji, za mene, laika, i u ovom timu. Pa dok ćete biti najbolji, ima neko da vas pretekne. Hvala na ovim lijepim rečima, pa ja se nadam da će doći neko uskoro da me pretekne, malo da je sednem sa strane da uživam i da ja gledam. Tako, vrate, da. Uživate u fudbalu. Da. Ovako morate da budete direktor kluba, morate da budete igrač, morate da budete Marica, jel' tako? Sve, o svemu da se vodi račun. Pa tako i u poslu, o svemu morate voditi račun. Da bi jeste to u poslu. Ko hoće da obavlja posao iz ljubavi, iz onako, da se predaje poslu,
šta da radite. Ali vi to volite na kraju kraja. Apsolutno. Da. I kad se nešto voli, vama je u stvari sve i u nogama i u mozgu. Tako je. Ja sam 25 godina u fudbalu. 25 godina? Pa da, od 6. godine, 5. sam krenuo trenirati. U stvari to i više već. Sećam se onih godina kad vam Deda Mraz tamo dodeljivao paketiće u onoj tamo gde se ovaj kola peru, negde tamo kad ste bili... Sećam se, tamo zaboravio sam lokaciju, ali znam... Da, ovaj... lokacija je tamo negde, da. U Ljubljanskoj nekada. Jeste, jeste. I u stvari od tada je počeo vaš razvoj, a vi ste talentovan onda, plus ste talentovan, je tako? Pa, mora čovjek da bude talentovan. Mora čovjek da bude talentovan, ali talenac je ništa naspram ovaj, rada, treninga, ako neko želi da uspe, on mora da radi neprestano do iznemoglosti. Do iznemoglosti, jer, da se predaje tako, tom poslu. Zato što džaba talenat, ako se ukaže šansa, vi ste nespremni, fizički, psihički, šansa prođe. Da, to niko ne polazi od toga da fudbaler mora da bude i psihički spreman. Mora da bude raspoložen. Tako je. Kod kuće, na terenu. Ne može fudbaler samo da igra kao robot. Ne može. Ne može. Možda izađe ovako, da izađe na teren. Pa kad bi mogao fudbaler kao robot, onda bi samo robot igrali, ne bi bili fudbaleri i igrači. Mora da se razmišlja svojom glavom tamo na terenu, to je milijardu situacija u sekundi, da, se promeni sve. Da, nekih neočekivanih. Tako je. I tu je onda psiha i brzo razmišljanje i doneti pravu odluku u datom trenutku. Vi ste ovde, osim svega što ste u timu, jer tako, ste kapiten, još i to. I čovek, čitao sam ja skoro u dnevniku, kaže centar šut, idealan centar šut Lazevskog. Znači i centar šutevi su vaše specijalnosti. A to je sve sastavni deo utakmice, fudbala, treninga. Centar šut, šut, pas, šta god. Šta god, da. Ali dobro, drugi imaju druga zaduženja, tako odbrana, pa sredina terena, pa krila, pa šta ja znam. A u kojoj formaciji igra OFK Vršac? U 3-5-2 formacije. 3-5-2. Dva. Sa dva špica. Samo dva špica. Samo. Dovoljno su dva špica, da. A to igra i Partizan? Nije, ja kad sam igrao u Partizanu, mi smo igrali 4-4-2 formaciju. Pa je to nešto zavisi tu? Pa to je samo početni. To je samo početni. Da, to je za vas slika. Novinare, da imate sliku, da lepo pokažete ko gde stoji, šta, kako. Posle toga krene utakmica. Posle toga se sve to... Svako ide, otvara se gde hoće. Sve se to anulira zapravo. Tako je. Tako. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel' tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Žali se Lala Panti. Jel, Panto, znaš šta sam uradio? Šta si uradio? Pa znaš da si čuo, valjda, da sam onom predsjedniku naše zemljoradničke zadruge rekao da je lopov. On me tužio, razumeš, i platio sam globu, šta da ti kažem? Bože skloni! Kaže Panta, Lalo, nije to tako strašno. Ja sam to teo da mu kažem, ali mu nisam kazao i nisam se ni pokajao, kako bi ti rekao. I? Pa nikad se nisam pokajao za ono što nisam ni kazao. Gledaj,
došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Miroljube, ovaj čovjek tamo, taj nas je u svetu, ovaj ovdje sa ovom kosom, taj nas je u svetu proslavio kao štriker. Kao? Štriker. Štrika. Štrika. On čovjek štrika, modni kreator, i on lepo štrika za svetske visoke jazz set i ostala društva i dame, i napravio biznis. Čovjek sa sela odavde, otišao u Francusku, napravio biznis, sad se je vratio i svi ga traže u Francuskoj, a on napravio fabriku i štrikaju žene sad za njega u Ilanu ili šta je za tu Banatu. On je to shvatio na vreme. Evo, pitaj ti njega, pitaj ti njega, kad bi bilo sad u Srbiji još 1000 ovakih kao što je on, jel bi mogli da prodaju robu? On će ti reći, sve bi mogao da prodaju. Ajde ga pitamo zajedno. Ajde. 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 Pitam, evo, rekao da pitamo čoveka, kad bi bilo još u Srbiji 1000 ovakih kao što je on, da li bi mogli sve to što proizvedu da prodaju na zapad? Još 1000 takih kao što ste vi. Jel bi mogli da prodaju? Mogli bi. Mogli bi. Eto, jel vidiš? Znači, potreba za pravim stvarima je velika. A mi imamo da ponudimo svetu i proizvod, i uslugu, i znanje, i sve. Ovo je tradicija. Evo ti dokaz. Ovo je tradicija koja... Ne može nikada bude ona njihova čarapa, ona kilava tamo što oni u fabrici prave, kao ovaj handmade. A evo ja sad sa aktivom žena iz mog rodnog mesta, Jakovca, oni si znali da sam pristao, kažem, vrlo rado, radim sa njih, tek sad vide oni da ne znaju ništa. Šta ja, jer ja sve naruke na slepo štrikam, radim, i ja sam radio za Hollywood, velike zvezde. To je ono što Miroljub proklamuje, zato sam vas ja nekako... Ja promovišem tradicionalne vrednosti, neke stvari, a evo vi ste dokaz da je to u prilog ovo što ja pričam. Ja sam 30 godina u Nemačkoj živeo, moji su još tamo, supruga još radi, i ja sam napravio jako veliku karijeru što se tiče tog mog biznisa, i posle sam krenuo u mušku modu. Dobio sam nagradu za 10 najboljih kreatora muške mode u svetu. Tako da, eto. Redak zver. Redak zver. Ovako može svaki srbi samo znate što je... I umjesto što roditelji šalju decu ove goveđe škole, pošli kod čoveka, dođi kod čoveka, naučiš pametne stvari. Hoće je on, ja mislim da ima tu ideju. Ja sam već počeo, na primjer, u mom rodnom Jarkovcu, da radim sa decom. Imao sam 94 dece koji su dolazili, svake nedelje smo se skupljali, roditelji bili presretni, i onda su gradski oci došli do zaključka da to nije dobro, sad je lepše sa flašom piva da idu po ulici nego da se sastaju sa mnom, će da ih odvedu u pornografiju. Pa imam ja decu, imam ja unučad, ali to... A aluzija na pornografiju? Ništa, zato treba biti uporan, jer ne može čovjek da radi neku pametnu stvar, a da odmah ne skoče vukovi da ga progute. Da, moramo se borimo. Ma, on se na neki način izborio i opstao je. Odlično. Opstao je. Da, ja sam 84. godine napravio svetski rekord, prvak sveta sam do tad. Do ovog vremena me niko još nije oborio u pletenju, tako da sam... Odlično, svaka čast. To je ono što odlikuje ovaj deo zemlje, tako. Ti si na neki način maskota. Tamo imamo pirotske ćilinje, imamo štošta. U svim regionima imamo ponešto, je li tako? Što bi moglo da se izveze i na neki način upotrebi. Problem je kod nas što dobre vrednosti ne znaju da cene. Ne znaju da cene i omalovažavaju i... A Nemci su to prihvatili obe ručke. Treba samo da budemo malo uporni. Evo, ja isto tu priču promovišem. Ima ljudi koji obstruiraju ovo što ja radim, ali ja se borim i ništa mi ne mogu.
Ne, ja sam vas slušao i jednom sam bio oduševljen jednom vašom izjavom, tamo što kada je bilo baš u pitanju dece i drago mi je da smo se upoznali, jer kažem, baš sam jednom, ja inače samo nemačku televiziju gledam, jer tu ja, problem je to, pogledajte šta nama serviraju za naša deca, šta imaju da gledaju. Šta imaju da gledaju, pogledajte, ti šovoj, ti parovi. Tako i na zapadu, tako i na zapadu, ali mi treba da napravimo... Mi malo preslikamo taj zapad. Mi treba da pravimo paralelan sistem, da ponudimo i nešto drugo. A imamo sad, imamo internet, niko nas ne sprečava da na internetu objavljujemo dobre informacije, a ove velike uticajni medijske kuće, oni će da promovišu, jer njima je lakše da manipulišu s ljudima kada ljudi naprave budale, glupake... Ima sad, na primjer, tu u Zrenjaninu je osnovana grupa udruženja žena, Sofija se zove, i oni su me pitali da li bi teo ja da budem njihov kao mentor. Eto, ja sam pristao vrlo, ja volim takve... inicijative. Da se počinje, tako da sa njima ću isto sad, to je ova gospođa Kerleta, njene... Dobro, ona ima svoju ideju, neku da, koju želi da ostvari, tako. I sam rekao vrlo rado i tako, eto. Kod nas je na nesreću to vrlo kratkog veka. Počne se nešto, dobije se zamah neki. Zavisi koliko je uporan i istrajan onaj koji to gura. Evo, čovjek je bio uporan i progurao priču. Prošli život svoj. Jednim tužnim povodom ste u Vršcu, gospođa Rado. Tata je umro svojevremeno i svi znamo poznatog Protu. Jednom se... Pop Marinka. Pop Marinka. Zna, svi znaju za Pop Marinka. Nisam namjerno hteo da kažem njegovo ime, jer sam hteo da ukažem na jednu činjenicu da su Vrščani imali ideju da se ona aleja nazove imenom Pop Marinka. Aleja Kestenova prema groblju. Juče prekjuče ste sahranili i majku. Jest. Da li ste se možda podsjetili te ideje Vrščana? Da, To je stvar Vršćana, ja u tome zaista ne želim da ni na koji način učestvujem, a ono što je sigurno to je da i moj otac i moja majka i mi svi zajedno sa mnom, mislim na moju sestru i mene, volimo Vršac i volećemo Vršac uvek i zauvek dok god budemo živi. Hvala vam, ja sam samo hteo Vršćane da podsjetim na njihov predlog, u stvari koji još nije realizovan. Hvala vam. A Pop Marinko zaista zaslužuje, Prota Marinko zaslužuje da dobije svoje znamenje u Vršcu. Hvala vam puno, hvala vam. Hvala i vama, Rado. Hvala. I svako hvala. Dobro, prijatno. Hvala lijepo. Vi ste gospođa Beba, Đuričin, devojačko, je li tako? Yes, sestra Rade Đuričin, Radu svi znaju, vas znaju oni iz stručnih krugova, znaju vas Beograđani, bavite se tamo jednim retkim poslom na očuvanju, jel tako, i prirode i vode. Zapravo, kakav ste vi stručnik, Bebo? Pa ja sam u stvari geograf, ali sam završila postdiplomske studije na arhitekturi i bavim se u urbanističkom zavodu do koncem prošle godine kada sam otišla u penziju, a do tada bavim se čisto ekologijom, a najviše sam usredsređena na tretman komunalnog otpada. Ja sam to čitao u Politici, čitao sam o vama zapravo i vi ste rešavali komunalni otpad jedne prestonice. Jeste.
mislim, pošto ste Vrščanka, ili tako, jednog dana vaše iskustvo bi bilo zgodno da čujemo, ne da se primeni, ali bar da nam ukažete na nešto da mi u jednom malom Vršcu, u gradiću, rešimo taj problem. I on je prisutan i ovde. Pa to je rak rana svake urbane celine. Beograd je sada sa rešenjem koje sam ja dala zajedno sa svojim timom na javnoj raspravi. Znači, celog leta biće u Skupštini grada i u našem urbanističkom zavodu biće izložen koncept tretmana za Beograd. To je najsavremeniji način tretmana komunalnog otpada. Pa sa takvim iskustvom vrlo ću rado učestvovati u svim, ne samo u Vršcu, nego i u svim gradovima koji imaju taj problem. A kažete mi, je to efikasno? To imate rešenje da to bude zaista efikasno? Jeste, to su najsavremenije tehnologije koje Evropska unija za sve svoje članice preporučuje, ali razume se, mi to ne možemo da uzmemo zdravo za gotovo, nego samo ono što mi smatramo da možemo da savladamo u roku, u jednom kratkoročnom i u dugoročnom roku, korak po korak. Da, da prevedemo na svoje prilike. Jeste, upravo tako. Da. Gospođa Bebo, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili malo vremena u ovom tužnom trenutku, posećujete Vršac, videli smo malo čas i Radu, znamo da je Pop Marinko ostao ovako nezaboravljena i, kako bih rekao, ličnost Vršca koja neće skoro da izbledi i ovim generacijama i budućim i sećanja. Ja sam i Radu sad pitao, ja ne znam da i koliko vi znate, Vršani su imali ideju, predlog je bio gospodina Dušana Belče da se ona aleja Kestenova do groblja nazove imenom prota Marinka, znači vašeg oca. Juče ste sahranili majku, Rada kaže ne bi ona ništa o tome, ali ideja kao ideja još živi i evo na ovaj način mi podsjećamo Vršćane da tu ideju i realizuju. Ja se zahvaljujem, ali ono što Rada kaže, mislim da to treba Vršac da reši. Apsolutno, vi ste skromne i upravo tako i treba da se ponašate, mada vaš otac i majka na kraju krajeva koja je bila uz njega, eto koja je juče preminuo, koju ste juče pokopali kraj njenog supruga, jel tako, zaslužuju da budu ovako ovekovečeni na neki način. Hvala vam. Vama se zahvaljujem, gospođa Bebo, i prvom prilikom vas dovodimo u studio televizije LAV. Mile davne uspomene prošli život svoj,